Ćao društvo, ajmo napravimo omiljenu letnju poslasticu, sladoled. Nema kuvanja, naravno nema pečenja, vrlo brzo gotovo, vrlo jednostavno, možda ne toliko pristupačno pošto treba eto grčki jogurt, ali osim njega u principu je sve ok. E sad, ja ću da danas pravim duplu meru, ali vam je u principu potrebno pola litre slatke pavlake, treba vam jedan grčki jogurt, ja sam uzela ovog puta sa ukusom, treba će vam 200 grama čokolade i nekih 100 grama voća, naravno u ovom slučaju jagode. Naša ljuta zverka, mali mikserčić i to je to. Za početak ćemo samo da istopimo čokoladu, ja sam je ovdje već stavila i čim primetite da je ona počela da se topi, slobodno možete da ugasite ringlu, ona će onako na toploti bez problema da se otopi. I kad se otopi, pustit ćemo je da malo stane, da je ne bi vrelu sipali u slatku pavlaku. Čim se ona istopi, preći ćemo na mućenje slatke pavlake i dodavat ćemo sastojke po redu. Evo vidite da ona već počela da se topi. E sad, možete koristiti i crnu, ali je meni malo nekako onako čokoladni sladoled pa unutra voće. Nekako mi ne ide. Te sam ja uzela ovog puta belu čokoladu i evo, vidite da ona već krenula, ja sam ugasila ringlu da ona ne bi počela i da gori. Evo ga. Kažem, čim se istopi, sklonite je s ringle i pustite da ona malo stane, da je ne bi stavljali i sipali vrelu u pavlaku. Ponavljam sastojke. Znači, treba nam pola litra slatke pavlake, 200 grama čokolade za kuvanje, u ovom slučaju bele, 100 grama bilo kog voća i jedan grčki jogurt. Grčki jogurt zato što su mnogo kremastiji i sočniji od naših jogurata. Evo društvo, čokolada se već istopila. Još samo malo da ove grudvice nestanu. E sad, ja vam neću pokazivati mućenje slatke pavlake, pošto moja mala ljuta zverka vrišti kad se muti, pa se vidimo kada umutim pavlaku. E društvo, kad smo umutili slatku pavlaku, ne prečvrsto, vidite da ona nije skroz gusta, mogla bi ona još da se muti. Sad ćemo u to da dodamo ovu našu istopljenu čokoladu koja je svo vrijeme onako stajala na ringli i hladila se i domutit ćemo još malo. Ovako. Pa ćemo to još malo da sve smutimo i sjedinimo. Ponavno, moja mala ljuta zverka je mnogo ljuta, pa je baš glasan, te iz tog razloga ne pokazujem samo mućenje. Evo društvo, morala sam to prelučiti, ovo je malo veći sud, ovo je baš bilo maleno. I sad ćemo, kad smo umutili slatku pavlaku sa čokoladom sjedinili, sad ćemo da u to ubacimo jogurt. Kažem, ja sam uzela već sa okusom, možete da uzmete i neutralni, ali pošto stavljamo jagode unutra, a ovo je šumsko voće, jogurt sa šumskim voćem, i onda može da dođe u obzir, ali može i neutralni, nikakav problem nije. Dakle, istrešćemo jedan i drugi. Možete dodati i malo običnog, čisto radi strukture, što bi se reklo. Naravno, nije obavezno. Evo ga. I drugi je unutra. Ovi grčki jogurti su svi ovako pakovani po 250, u stvari ne znam, ima 250 grama.
Oni su svi pakovani jako mali. 150 grama, čak nije ni 250. I sasućemo naše jagode. Možete vi staviti više voća, nije problem. Ja ću ovdje da dodam još jednu nektarinu. Da dobijem pravi miks. I evo ga društvo. To je cela nauka. Dobro ćemo ga sjedinimo, da se ovaj jogurt izmeša sa slatkom žalokom. Nemojte koristiti ovu sad više mikser. Samo pomutite ovako. Stavite u činije i ostavite da se hladi. To je cela nauka. Priznat ćete izuzetno lako, jednostavno, praktično, brzo, a nije ni mnogo skupo. Onako najiskrenije. Možete vi ovdje staviti što god vam pada na pamet u voće. I maline, i kupine, i jagode. I s tim što su sad kupine, ima ih na pijaci, možete da ih nađete 500 dinara po kilu. Pa ako voli nek izvoli. Ja rekao stavit ću nektarinu, neću. Da ne bi mešao ovo šumsko voće sa njima. Možete ukrasiti gore bilo čime, ne morate. I vidite kako se ono već zbog čokolade steglo, ali ostala ona kremasta onako. I kažem, sad ćemo samo u činije to da stavimo, da bi se to nama steglo i da bi dobili pravi pravcati sladoled. Evo. Naravno da je mnogo za jednu, pa ćemo to staviti u dve. Ovako. Evo ga društvo, jedno. I sad ćemo u drugu. Kažem, ide na hlađenje. Što duže izdržite da se hladi, to bolje. Pa se društvo vidimo kad se ohladi i na samom serviranju. Društvo, naš sladoled se nije skroz stegao, ali su moji ukućani jako nestrpljivi da ga probaju, pa ćemo mi njega da već probamo. Ovdje vidite da sam ja isekla malo nektarine i spremila malo kivija, čisto dekoracije radi, da to ne bude onako klot. U jednu čašu ćemo staviti vruće vode, pošto ja nemam onu kašiku za vađenje sladoleda, poslužit će i ovo. Dobro je, samo nek ona bude topla i možemo ovako da vadimo ove male kuglice. Kod mene su u kući svi ješni, pa ja neću da štedim. Evo. Vidite kako se lepo vidi ova jagoda ispod. Znači, ja sam stavila 200 grama jagode, što ne znači da ne možete staviti više. Slobodno možete, da ne morate uopšte da štedite na voću, ne može ga voće pokvariti. Evo ga. Evo, stavili smo ovih 5 i sad ćemo, evo, čisto dekoracije radi, da stavimo ovako. Da to bude lijepo onako ukrašeno. Naravno da nije obavezno. Sve je stvar ukusa. Opa, pomiže mi. I ono je spremno za degustaciju. Evo to što. Ja to ovako, a vi kako volite. Pa ako vam se sviđa, vi šerujte, lajkujte, komentarišite, upišite se u pratioce i uskoro se vidimo sa nečim drugim. Prijetno vam bilo.